Jedan od lidera Demokratskog fronta, Andrija Mandić, zapretio je da ukoliko episkop Budimljansko-Nikšićki Ionikije bude poslat u zatvor u Spužu, neće u ime Demokratskog fronta imati nikakvu obavezu u odnosu na obećanje dato Mitropolitu Crnogorsko-Primorskom Amfilohiju, već da će tražiti od njega da zajedno pozovu Crnu Goru da se to ne dozvoli. Pod cenu da ni Spuški zatvor više ne postoji, zapretio je Mandić u Skupštini. On je kazao da je informaciju da će episkop Ionikije biti prebačen u istražni zatvor u Spužu dobio od poslanika Budimira Aleksića. Možda vi želite, imam i takve informacije, da izazovete građanske sukobe u Crnoj Gori zato što oni koji su ukrali milijarde veruju da će NATO da im obezbedi privatnu državu gde će moći da uživaju u tim milijardama. Ali da znate, ovde na ovom prostoru to je granica preko koga neće preći pravoslavni narod Crne Gore. Videli ste sinoć šta je bilo bez ičijeg poziva, bit će verovatno i noćas, naveo je Mandić. A ako vladiku Ionikija pošaljete u Spuž, spremite se da i vi obučete uniforme i zastupate to što mislite da je ispravno, zaključio je Mandić u obraćanju poslaniku Demokratske partije socijalista Nikoli Rakočeviću.